i volim sav svit nešta. Baš se to i vidi. Ma volim nešta sav svit, ja volim da narod dođe, ja volim... A i ja volim, ja volim. Mi smo sad to bili malo u Austriji. Aha. Ja gdje sam god mogla, ja vrata otvorila. Pa samo za bravu, hej, Jess, kako si? Meni je dosta. Ja tako, tako i valj stvor ideja. Ja kažem, kad nešto i pričam, kaže ti nogu govoriš. Pa i jasno. Neka govorim, kome koja paše uho, koja ne paše nimo uho, nek ide dalje. I tako je narav od postanja do nestanja Boga. Selam, Nano! A drago moje oko, ja mislim moj Korin, pa zato gledam, pa ništa i ne viće moći moje. Ale, ću mu selam. Ste dobro? Dobro, kako ste vi? Mašala. Evo, kolega ide pješke sa suprugom. Hoće malo da viđa. Hoće, kao nek dobro. Malo i viđa, oram. Hajde, bujru, hajde, uzi. Hvala. Bujru. Živi zdrav, bil pa više puta. Ako Bog da, i vi s nama. Pa ako Bog da, ja. Ako boda, zdravlja i sreće. Hajte, budu. Ah, moji sokolovi! Ma dobro! Si mi dobro? Dobro, sine. Ja tebe moram ko svog Mustafa. Ja šta, Boga mi. Još jedno! A i ovoga moramo da. Ja. Moram imao djete zagrliti. Imao je sivi soko. Živi drag bili. Pa i opet ako Bog da. Amin. Hajte bujru, hajte. Ćemo ovdje na ono, vidi se lijepa ljetna kuća. Ovdje na ona. Ovdje na ona oko moje, ovdje. A neće biti ledano tu. Ha? A neće biti ledano tu. Pa jesu to momci bosanci. Jes. Ne, ja problema, jel tako? Samo što je Nana previše glasna. Nana previše... Evo, ruži me, već kaže, ne moraš toliko galanti. Samo ti galami, Nana. Jel da to nije galama, to nije, je srčano. Boga, to je srčano. Srčano oko moje. Hajte njih. Ha? Deba, ako bude nešto, mi ćemo... Ostav ti! Ja kažem, kad nešto i pričam, kaže ti nogu govoriš. I jasno. Neka govorim, kome koja paše uho, koja ne paše nimo uho, nek ide dalje. Dobro. I tako je narav od postanja do nestanja ko Bog dao. Ja. A de mi reci ovo, ovaj što nam je dao broj, to vam je sin, jel ne? To vam je sin, unuk od najstarije čere. Urlo, ozbiljno. Ja. Koliko imam godina? 37. A mene je malo mlađe, 2 godine sam. Oko moje dušo, moja mena. Namo da mi živi, da mi je pa hađi je bil. E, amin, jara. Ako Bog da s Božijom pomoć. Hej, stara je na onaj džedo. Niste, dobri ste ime. Hej, pa 81. Volan. Idu dani, oči moje. Sad daj biti mlado. Kad se hoda u cipelama u povoju. Ja sam došla u familiju, 4 njiha brata. Ja bila 4. 3 zove, ali ja bile pol dana, ali opet to je naše. Da, to je to. Sve je to naše. Danas, sutra, vaji smo u hrpi, vaji ko ono. Meni nikad nije bilo teško ništa. A i danas mi nije teško, samo kad bilo dane da sam ja lipo. Mhm. Da, Boga mi drago. I volim sam svit nešta. Baš se to i vidi. Ma volim nešto sam svit, ja volim da narod dođe, ja volim... A i ja volim, ja volim. Mi smo sad to bili malo u Austriji. Aha. Ja gdje sam god mogla, ja vrata otvorila. Pa samo za bravu, hej, Jess, kako si? Meni je dosta. Ja tako i valj stvor ideja. A gdje nisam mogla, šta ja mogu neko oprosti. Otići opet ako bude, ali ako budem živa. Još da mi je do Amerike. Ja. A samo da... Tamo... Da mi je do Amerike, da odem. Bila sam u Njemačkoj, eto u Austriji. U Rijeci bila, kad je bila ovaj kuburec, što ne valjao. 6 godina smo bili u Rijeci. A sad da mi je do Amerike ako bude. Imamo im vratića tamo. Da idemo malo odleti. A ti imaš, imate nijet, uglavnom da se ode. Imam nijet, ako bude, da me Bog poživi i da me smogne snage i moći,
ako bo da idem svukude dok sam živa. Eto, ja. Bila sam i u Beču i vamo gdje su orahovci po najviše. Mm. Pa valjče, dragi, Allah dati. Većina iz Orahove, iz Orahove, a tako u inostranstvu. Ja u tome, kako se rekne? Ens. Ens, ja, u Ensu. Tamo Orahovci, kako se kaže? Orahovci. Orahovaca najviše imaš. Ja, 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 ja. Jesi ti bio malo vanka? Ja šta sam, ja šta sam. Jesi bio za ono najbolje? Samo nisam bio u Ameriki. Oči moje, pa neka se. Eto, ja imam. Da sam Boldo i ja. Stopom da prohodamo. Da vidimo Dunjavka. Da malo prošetamo, da vidimo kako, šta, kako Amerikanci žive. Pa eto, evo naš se Osman ne... Ne žali ništa, lipo mu je. Neko rekne ovo ono malo, malo šuši, malo tamo vamo. On nikad nije rekao da mu je teško. Da on nešto ne jada. Sad je drugčiji. On kad umala bio veseliji, sad je tužniji. Mi smo došli, ovo se Orahova zove. Orahova, jes. Selo Orahova. Selo Orahova. Od Banja Luku, od Gradiške 24, a do Dubice 18. Mogu ja vama reći lijepo ovo mjesto? Ma ovo je mjesto! Hej, ićemo vam na vrh Mahale pa da vidimo. Da vidimo. Hoćete li? Imao se vremena. Na što ćemo, ne usnimit ćemo malo. Ma ne mogu polako kad moram govoriti. Ja tako. Nek svak čuje, nek svak zna šta se kome dopada, nek uzimam. Pa da je 7. smo Gradivci prešli. Ja. Ovoj, i... Škola je 64. osnovna. Malom, ovo je velika mjesna zajednica. Bila. Al se, dijete. Ja. Sad ne postoji. Nikako mjesna. Imamo štini da ide troje. Koda će? A ne, ja, mjesne zajednice ima. Aha, mjesna zajednica. Ja. Gdje sine, pite? Pa reci mi kako je prije rata bilo. A dobro bilo. Ja, moj dijete, kako je bilo lipo. Sad je gdje ove mašine stoje. Tu je bila zgrada, bio dom kulture. I bila trgovina za to. Zapravo to su ljudi rodili. Akcija rodila, 50. i prije. Vozilo se na drvenim kolima, nije bilo železa, kamen. I sad je to bilo ovo porušiti, otkrito uzrati. Podigni malo tu. I sad je Neja se dva dana srušila. Pa nek se razumi, jel tako? Ima doktor naš odavol u Njemačkoj rivi, 71. godište. I on je to isfinancirao da sruši, doktor. A nije se nju ženio, 71. godišnje. Nije ženio, šta on, mi se tu on pravi sada, i on pravi sad tu neke zgrade, uzeo 22. moj zemlji da radi. Orahovi će da radi. Šta on misli, a ne ženi se još. Uglavnom i ovo je a selo koje je ostalo sela u BiH, jel tako, otac polu prazna su, ajmo reći polu tako. Polu prazna, to je tako svud došlo i s kim god sjedneš i svim narodom. Svak se žali da je malovarca u selu. Da je to se sve omladna, mora ići, šta će raditi, valja živiti. Trgovom za kruhom, valja. Mora. Ja im ne ostajem, mora ići. Otac me je umro kad je imao samo 3 godine. Zabolila ga glava, slipio i umro. Po toga Halilović, doktora što je to, taj dom sad uklonio. Sad je čisto, hoće li to šta biti da se napravi? Naša omladna, naša roja. Ona bi da napravi nešto, da ima svratište barem, kad dođu, da imaju gdje malo poplesat, malo poigrat, pa bo mi zapjeva, pa i ja bi ošla. A Boga mi zapjeva, šta fali? I ja bi ošla, kako ne bi, da ne umrem, da nisam želju ispila, da se ispjevam, a nemam ni društva, majka mu stara, da mi oni moji kolegica. Da ima nešto, da ima neko sličan tebi, tako da veselja. Kolegica, sad da ide za mnom. Da malo... Da te prate, ono, da malo pojačaju. Uvijek si, jel' tako bila? Jo, kako sam se rodila. Ne bojim se ni mrtvog, ni živog. I mrtvo da umre, ne znam ti ko zove mene. Evo me. Idemo po noći. Idemo naprijed i u redu. Evo, moz Božaja i... Sad nekako ni da uđu, kad umru. Ja, to je taj problem. Evo sad, ne, koga bi sad zovila od u našem džematu? A ne, a to je to što je se raja omladna ošla, staro. Staro je samo reći staro. I u redu. Ima li životinja kako ima od vas? Pa je, što se tiče, krava slavo ima. A vi, imate li vi nešto? Ništa. Mi sine sam imamo Himzo, mene i ja njega. Ima mačak. Ja sam Zuhra zvana. Ima mačak treći. Libanović.
Imao sam i držao sam na tri. Zugrate, ako si iš imalo mumen, nek ti nam pa ne podne, lako ti moje ime, nikam niš da boraš. Znaš pa tkožim? Sve mi je jasno. Sve mi je jasno. A kako te zovu ti reče? Nadimak? Ne. Korini. To mogu oca zove. Zuhra ti je... Ime. Imaš i nadimak, kakav ti znači? Ne imam, samo Zuhra Korinova. Zuhra Korinova. I Zuhra Slavićeva rođeno. Aha. Mog oca bio mu ime Ibrahim, bilo, a materi Hanča, a zvani Slavić. A odakle si rodom inače? Jesi blizu ovdje? Jesam, iz Orahove isto. A znači ti nisi momka tražao daleko? Ne, on našao mene blizu, dolazi tamo nene i vidio mene i nea druge. Znači ti i on ste brali žito oko sve kuće? Jeste, brali grožđe s jedne loze. Znači niste ono... Nismo. I tako ne bude svakome. Svaka će vas svakome, sve. A sina može vidjeti iz malog zornika. Ali najbolje je svoje grožđe oko sebi brati. Jel' nekako najslađije? Pa jeste, bo znaš i običaj, znaš i sve je opširno. Nema šta novo da učiš, nema... Ne, a svako čast, nek su svak živ i zdrav, a najbolje oko sebe, pa moramo mi se slaziti i obilaziti i to, ali je najbolje svoje grožje oko sebe. I svakome i onome žensku koje ode i bilo kako. Blizo i ode svojoj materi, sve. Sve nadohvat ruke. Sve, Boga mi drago, sve. Moje su cure, hvala dragom Bogu. Eno ona treća, evo naša štapa, jedna kuća, pa njihova kuća prije, rahmeti vas. Znači sve je ublizu. Sve blizu. Ovo je čerka druga kođe omije tu dobro, tam gdje sve. Da, ja, ku ste prošli, ni žemla ste vi prošli, jel' tako? Nedaleko kođe omije, sad ne znam, mogla bi pobrojiti kuće. A uglavnom tu su, uglavnom. Sve, u krugu. Jedino sin. Kad se ja popela na kuć, pa vikla na svoju muhibu. Muhiba ima da čuje u avliji. Roci, ne treba telefon nikada. Ne treba. Ja kad sam i u džomi, ja učim moje El Flamin učiti. Ja. Imaš ti mekam, znači ne treba tebi mikrofon. Meni ne treba mikrofon, ja neću. Šta će ti? Kad je uz Ramazan, bio mevlut u džomi, i oni mene daju mikrofon, a ja ovako, a hođa misli ja neću da učim. Haj, obiđe krug, meni nikadi. Pa šta je to za Boga miloga? Pa ako neću ja, ozvučenje meni ne treba, ja sam ozvučenje, Allah mi dao. Pokucat će zvučnici, rece koja Allah spusti. Allah mi dao, hvala mu na svakom koraku, hvala mu na uzdahu i na izdahu, ako Bog da. Meni ne treba još, a sutra ne znam šta mora biti. Ne znam, živim sam. Znači, hođa se bio ko na hatori, što stigao... Misli, treći hođa. Novi nam je hođa, znaš, pa on nije bio u štostomi. On misli, ja neću da učim. Ma nije to, čovječe, dragi, daj vamo da ja razvezem. Neću ja mikrofon. Ma neć, meni ne treba. A sad je bio šoće. Još mi ne treba nikada. Šoće robuća iz... Otle, rekao smo gu... Ne mene, pa ko Zenci? Pa ko Zenci je tamo, samo ne znam koji je baš... Koji je zasio. Sad o Zenci, što je, i sad je varo mene. Nego, reste vi meni vas dvoje. Ja? Kako ste vi, dugo ste ubrali? Našli se. 58. godina. 9. u Dobričas. Mašala. 9, sad će... Samo tako mora biti, da poželiš. Da Bog dane svakome. Amin. I znači, čim toliko dugo trajite... Nikad mi nije osovo, nikad me nije ošamario, posvađali, pa dobro, striva, pa burlikaju, nekad bude malo neki caki, ali jezik za dube. Nije to ništa, to je normalno. Flaster, svako bi žen rekla. Znaš što te to pitam, zato što si svjedok da brakovi pucaju. Evo, viš koliko vas traje toliko dugo. Jeste, ma to bi ja malo drugčije smirila, ali nije to sad za govora. Da. Zajedno. Nek živi kako ko hoće, hvala Bogu, ali... Žensko mora biti malo pokornije, gdje je daje, muško je glava. E, sad je druga. Ali u redu, neka vodi, ko bolje zna, kad su u braku njiha dvoje, ko bolje zna odi da malo to rasporedi, neki vodi, u redu. Ali ovako za ostale cake, a muško je glava, bolan. I kad je čovjek ljut, ženo je da šuti. A kad budu ovako lijepo u ovoj ljepoti,
Onda kaže, to ti nije bilo lipo. Ja sam ovako i svojim unukama rekla, kad su se udale. Sine, presvitom se ne preričiva Jezu, što su rekle stare žene. Da izvinete, oprostite. Ko čuje, Jezu guzu, tako ja, stare ja, žene govorile. Žene su tako, Jezu guzu ćeš zavuti duboko, pa sve će biti lipo. Nećete vake noći oko moje. Doćete i mene opet, pa makar na kavu. Hoćemo ako Bog da znaš. Ej, pa makar na kavu. A vidiš, te starije žene nemaju ni dana fakulteta, ali su baš bile mozak. A, ja sam išla 4 godine u školu. Znali su nas savjetu i otran djecu. Hey. To da ti kažem. Išla sam 4 godine sam u školu, trebala sam još, ali ne kažem, vi ste završile fakultet. Životni. Znam šta veliš, ja. I te kakav. Zna i kad nema, pomalo, a kad imaš podosta, ti ban za leđa malo. Malo ostavi za, ne daj Bože, za crne dane. Nije ja. Fakultet iš nešto. Pamet se rodi, škola je nauka. To jest. To mora priđa što hoće. Neka, Ivza, neka. Kako je djetinjstvo bilo? Pa šta da kažem, kako vrijeme, tako i djetinjstvo bilo. Svi smo bili onako. Šta ćeš? Kad se vratimo malo unazad. Bilo je nečuveno. Bosa išla u školu, bosa, raz po nemoj oko moje ovo uzmate. Pa neka, to vreme tako bilo. Bosa išla, tamo kud sam ja išla iz halu, ja sam u halu, zasijog halu ga se zvalo, moje pa se rodila. Zavala. Pa jeste, ali ja, nisam ja više tamo. Da, to. A ja, mraz, slona se bijeli, ja idem bosa. Od krpe mat sašla torbu, Allah rahmetelje joj. Torbu i porvoz onaj preko, ko vaše sad tašnice? Ove moderne. Naturiš porvoz preko sebe i hajde u školu, sprintaj bosa. A zna, ona se slona bijeli. Majko moja ziva, bo moja bilo, a šta ćeš? Malo i robce, nini robca zlatna. Pa čekaj, ja se bilo bolesno. Ma nije. Pa nisam bome, hvala Bogu. Nije što sjeće bolest. Kako znam, zase nisam bila slava. Ne, to što govoriš, ne, bosu se udalo. Ne, bosu se udalo, tako bio. Ma onda je umiralo, djeca umirala, mlada djeca se rodi. Možda od one... Ko je zdrav, on i ostani otporan je sve. A sad se, čim se rodi, doktor ga liči. Ma nek ti ješ prica dok je u mater, da uprostiš trbu. Ja, tvoja mater rodila pet. Ja tako li, ja. Jest. Ja. I ono što ne volim im obraza. Ja kad sam, da izvineš, prvo djete rodila, aj, mene je stid, kad je moj babo Rahmetu došao, aj, mati, mene je stid, ne smijem da gledam u oči. Šta kafe? Meni to nešto samota. Neka. Njemu ćemo više. Aha. Dobre, anaj, dobro, mene je stid. A sada, znate vi to bolje nego ja, oči moje, kako to hoda, ali to ne valja tako. Da. Ja sam i svojim curama trubila, sine, kad život je život i sve to tako, ali viđat će se rogovi. Kad se rogovi ukažu, sve znade da šta je s tobom. A jel tako? Jeste. Prije jama dimije se sve navlačile, hop, da se manje uslikaš. A sada? Da se ne vidi. Laj, laj, ilala, tobe, jar, tobe. Kažu, prije se žene porode, ne zna sam da je bila trudna uopšte. Ja. Pa to je, dimije svuci vamo. Ja. Više je naprijed i nazad. Ja, moj djete. Ali bilo, obraza. A sad ne ja. Što je moja mater rekla? Allah, rahmetilje. Ko pute. Ko pute, niko se nikoga ne stidi, radi. Aj, pa šta ćeš? A tako je došlo vreme. Hajde, nemojte sve uzmat, to sam stvarim da znate. A ne, to je to je realna situacija. Ja. A bilo je vreme, ono što se tiče, ja sam nije, mi smo imali. Moram dobuli, ja sam radio kao dijete, počeo se 6 radi, završio sam 56. I odmah sam za kajosom hvatio i konje. Braća se ošla i u firmu i sve sad. I sve do ovoga sad kuburate što je bilo i prošlo. Spomenulo se, ne povratilo se nikomi. Tašnje i tratko. Dok je vika i svita, ne bilo nikomi. Da dragi Allah dane Ivo čudo što se čudi majko moja, da Bog dane da se smiri, da taj narod malo prodiše. I proživi. Če, on su mi tri rodili u firmi, ja sam zemljom, mi se nikad nismo posvađali. Nikad, hvala Bogu, nikad. Imao penziju, ja nisam imao, ja nisam to pregovorio. Nikad. Ja to ne mogu vratiti. Bilo, prošlo, ošlo. Ostao bez oka, 94. A sad nemaš oka nikad. Ne ja, sine, ne ja. Ivo sam u Persu,
prošli. Pa šta je bilo to? Pa drva. A drva, jel? Rezao drva sa pilom, motorkom, kako hoš. Dobro, ja razumijem. I drvo skoči i njemu direktno odbije vidnu venu na mjestu. I bio je u Banja Luci, bio Sarajevo. Doktor Sejfić neki radio, pravi doktor. U Sarajevu nije. I davno bilo. I on je meo puca. Mjesec dana on je skoro mležao nepun. Je zvarat meo ceste. I došao u rijeku. A okrenulo se, šta da radiš? I ošao za Sarajevo, niće joj dalje. I on je ležao i ništa. I taj doktor Sejfić kad je došao bio je na terenu osutan. U Beogradu bio. Kad je došao, ne ja oka nikako, ne ja pomoć nikake. Sam pitao ga hoće li da ga izvadi, ja nisam a on prije. Nije prestao, a on rekao i bolje je. Ne ja, smije tamo, hvala Bogu, ništa. Nije, a ne ja, odjednoći ono. Nije da mora vaditi, a već je i problem sa protezom, nego... Ma ja, valja tako to. Sad oko je ostalo, ali oko je ostalo. Nema funkcije nikakve. Samo nikakve, na mjesto je kad je vidnu venu, odpuno ja da znaš. Ja 30. januara, 50 godina. Ma ja. Uha, sve radimo, hvala Bogu. Išu tamo Jasenovac priko, pa po dvoja kola zakačimo, idemo po Sjenu, otude da vozimo za Marvu. Ja sjenem na drugi voz, on vozi traktor i ako šta ja mašem, on skreni kraj. On nije bilo volko ni se obraćaj ko sad. Ma ja, to je sad drugačije. Ja, ali hvala Bogu, dobro. I sad je Aperso. Bog mu dao onom je doktoru i onim sestrama, kake su lipe da ih Bog poživi. A privo, ma vallah i bilah da sam ištam onaj da imamo svoje auto, ako ne bi ošla, Bog mu bio. Ma bi kruhan. To je taka sestra lipa, kad ona, kad smo ošli sutreda na Persovku danas, a sutreda na kontrolu, a ona njega ovako, ko svoje dijete, hod him za meni, hod. Kako na ime bilo sestre? Sanja. Hodi sanj svojoj, hodi sanj, hodi, aj, ja sam plakala od tuge i žalosti i radost, kako mora takva sestra biti, lipa, ja. Draga i... A privot, lijepo je to. Privot, nič, tu su. Neka je Rimzo, dje, aj, daj ako stinsom, ti sinsom. Tako je, naravno. Ne, ja, to je to, mora, da Bog da je dragi, Bog da što god poželo. Ona odmah meni pričala da je pozvala po Zorovu, Kostanicu je žena, čerka, vozi motore, tamo idu skupot, ali počne čerka njenja. I još da kažem, u školišu dođe kući, ostavi torbu, mati da ne jede, brata bolna noga, on svoju torbicu ostavi, ne znam kad ispišeš zadaću. Ode od brata uzeti plug, šta je on brazde napravio i koraka prekoračio, pa to se ne mere zapisat. Ja. Od školskih dana pa sve do juče dok je, nije ovaj, pošao ovaj kuburet. 77. traktor uzeti. Nekaj, opet ti mora biti na njemu. Pa znam. Ali zato se radio s konjima. Pa valjan u brazdu dol, brazdu gori, pa drljaj, pa sipa, paraj, pa ogrči, pa beri, pa sve, sve u Boga miloga. A što je god bilo posla, tovarti na ta kola, kad smo bili zajedno, nas dvoje. Svi rade. I sad ovaj... Plasa, dilo, ono, ručno, znaš plastove, hvala Bogu. Svi sadiju i rade, ja i on to sve preko svoji ruku, nakola dovesti kući, 4 familije, 3 brata i nas, i on četvrti. Svi imali po štalu Marve. Ja treba to nahraniti. Svega, svima na dovesti naske dvoje. Svoj i Marvi, šta god trebaš, taj se god tovaro nakola, ja sam on tovaru. Et, moj otac išao hađat sa Marvi. Ja? Aha. A ja sad ne bi čeo, mene djeca dala pare, ne bi ja čeo, ni to halal da je neće, haram, lok mu ne jedi u džami u vodu, Teslin čini avdija. 330 maraka odletil, ko ja nemam ništa, da ja idem na haram. Nije lagan život bio, meni je bilo tako teško kad sam pošla u triku da radim, moja mu harama pošla u školu, ja izutra, onu robicu jana, iskupim, savijem i ostavim, da dijete obuća, ja ode. Pola 6 moje bilo i krent, vadnik. Nikad nisam minute okrasila na posu. 14 godina radila i u 15 ušla 3 dana. Onda to se zagolema, otpustilo i... Aj, kutko zna. Ono je sad tu na ulaz Orve, tu je tu bila figura. 500 ja, rodin. Baš blizu, baš ja, blizu. Ja. E sad je tu u našoj braća što je pravnik. I eto tako, da je bio lagan život, nije. Al sad, hvala dragom Bogu, samo se molimo. Niko ne, ja po mene da izan stoji, džabe.
Ja bi pa... Da budemo zdravi. Nek Bog podari svakome, a može ne zaboravi i mene i moje djeca, ako boda. Svačiju kažem prvo, ali moje nek ne zaboravi i mene. Tako je. I ti me reče na početku priče, nemaš baš kona puno ovdje. Da ne, ja nikad. Mislim... Ne, ja moko moje, nije baš ni za reći. Sad nas dvoje ovdje i gore u žemot. Hajde, hajde, ima nalivo treća kuća, ali žena već jadna. Izgubljena. Počinje malo da izostavlja i to, ali inače nije bila hodalčina i nikadi. I to mora čovjek znati. Ko je naučio i voli. On voli vaju dok god more micati. Tako je. Ja. Tud smo mi. I onda gori ima njegova snaha. Moja jetrva. Jel puno daleko odavde? Nije, sine. Ićemo, koš vidit ćemo. Da vidimo. Jesi sine ispio kahve? Nisam, ono, polako. Joj. Ja čef. Dobar, za bolante u rušenju izgleda ćemo ostati bez bolante. Nikad ni pravi ništa. Pa valj će biti ako Bog da. Izgleda. Hajde malo ovo staruhija. Najdu se bombona još koliko treba. Jer treba stari bombon, ne mere. Jel de? Na treba bombon. A ja ne trošim ništa još. On, hvala Bogu, Andol nekad kad dobije ovako prihlade, malo kihavce i ovo ono, aha, to on teško popije, neće. Pa i bolje. Evo ovako, pošto smo mi pri kraju naše emisije. Hajde nekada se oči boje, hajde nekada. Evo ako ćete, hoćete koga poselamit? Gledat će vas vaša familija. Pa kako nećemo? Svu svoju djecu, a sam svit kojeg ja volim i dušom i srcem i uzdahom i izdahom. I moj tetk Safiju, Lora, me te ne mrtvu volim, ha da kažem samo. I mrtvu volim, sam sam jedan tetku imala od oca. Ali takve žene nije lako bilo. Bolja nego ja još te. Ona je bila sposobna. Ma šta god treba, ona ako treba kravu otel, to tela. Ako treba ženi pomoći, pomogla. Ma ne, ja šta nije radila? Ja. Šporete pravila one nekadašnje, zemljene. Šporet, kako se zvao? Furna, šporet, šta hoš? Yeah. Ja? Kroz duvar što se ono pravila, ako se sjećaš. Pa ne znam. Vidio pa ne sam naslici. Pa se stavio lončići, pa ono ljepota opero na lončića. A on se sjao, zemljeni. Pa lip je život bio, djeco drago, lip nije je život nije se toliko bio imalo, ali se bilo zadovoljno. Ja, veselo. Evo sada je kad pođeš na veće ljet, kad na veće pođe, ti ne možeš nisu stavan proći traktom od naroda. Yeah. Toliko, pa 500 radnika. To je bilo tako selo živlo, ma kakav grad. Yeah. Ma kakav grad. Obe strane sa kraj ceste, to je puno roji. Omladine. Vrije. 720 džaka bilo u školu. Sve veselo. A, niko nikom nije rekao crne stoću glavu. Ne, 91. To je sve bilo lipo, tom tako. Škole, samo 240. Mi ovdje u Avli, a škola nije daleko, na primjer. Al to bruji, ko da je ono što je Avli, to djeca groje, to je bilo hičmet Boži. Sad nema. Ma ne, ja, a ti sada, on išao juče u brda, imamo korobu, repu, sijemo, vavi svake godine, pa išao da počupa kada da ne će biti udarac slona. Poselamit ćemo i ovoga što je nas angažuo da Armina dođemo. Našeg Armina i moj unučad svu, da budu živi, zdrav, sretni, vesel, da je Allah podari po živi. Indiru. Pa sviju, da smo živi, zdravi. I mog Mustafu, ako boda, da mu boda zdravlje, malo se je udario, ali dobar je, alhamdulillah, dobar. Jesmo, zaboravala sam. Hvala dragom Bogu. Jesmo, unuku. Imamo šestero unuća. Svu unućade, svu djecu, sav svit. Eto. Kogod voli, znači, da primi sači od mene i pozdrav i selam. Jest. Svi su hvala se pronašli. Hvala bilo. A imen nek Bog da neko Bog da. Još da poživimo. Amin, braće, da se svi vidimo ako Bog da u zdravlju, veselju i sreći. Naravno. I boljoj slobi. Nego što je do sad bila, ne bude i bolje ako Bog da svima i svakome. I u Rijeci imamo svoju familiju, da budu živi zdravi. Našem Husi lipo zdravlje i njegovim svima i devetom u rodu. Svoj Rijeci, svom dunjaluku, na svitu. Da dragi Allah podari slogu, milost, zdravlje, sreću,
sve na dunjaluku što postoji, Bože pomozi, iz mojih usta u Božje uči, dragi Allahu, smiluj se i podari sve najbolje. Da ste mi svi živi, zdravi, a i vi, djeco draga, pa dođete opet. Doćemo, naravno. Dođete na kahu, ako ništa, da se malo još... Evo, ja ću se pridružiti tvojim lijepim željama, do vama, svakako, evo i pozdravit ćemo i naše gledavce Tata Bradi, upućujemo se vam iz Orahove, tako? Tako, iz naše lipe Orahovi. Lipa bila. Masu selam svima, 720, svima na Dunjalku i pozdrav ko primani primi 300. Od mene, draga srca. Više kuća nego stanovnika. Draga srca, ko boda da moje oči još svakoga viđaju i da zagrlim svoju djecu, svoj narod. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.